Mi smo nekoliko navrata već najavljivali ovaj Urlik 8 koji će trajati od 12. do 19. juna. Evo prave prilike, s obzirom da nam se taj datum i približava, da podrobnije najavimo sva dešavanja, zaista ih ima mnogo. Janoš, Jana Sekreš, kod nas u studiju, dobroveče i dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Umetnost ispred forme, Urlik 8, dakle to je ono što nas čeka uskoro. Tako je, umetnost ispred forme, to je naš slogan, naš moto, naša vodilja, znači bitno je da se bavimo umetnosti, ne mora se da bude po školskim pravilima. Šta nas očekuje? Očekuje nas 8 dana umetnosti. 8 dana umetnosti sa svih strana Balkana, iz regiona. Naravno, najviše smo prostora dali našim sugrađanima, ali nam dolaze gosti iz Berana, iz Mostara, iz Beograda, Novog Sada i tako dalje. Svaki put odlučite da će se Urlik organizovati svega jedan dan, a onda dobijemo jednu zaista dobru i kvalitetnu manifestaciju punu umetnika i umetnosti. Dakle, ovoga puta zaista 8 dana, koliko je vremena potrebno bilo da se sve to organizuje, da se svi mladi ljudi, oni koji se tako osjećaju, okupe na jedno mesto? Konkurs smo raspisali pre 10 dana. Znači, eto, 10 dana je potrebno da se pripremi i eto, sad 8 dana će biti potrebno da se realizuje. Planiramo mi da bude jedan dan, ali ovog puta je godišnjica Urlika. Negde pre godinu dana, tačnije 7. juna prošle godine, je održan prvi Urlik i na ovaj način mi obeležavamo godišnjicu postojanja, rada, aktivnosti u sferi kulture. Kada se vratimo godinu dana unazad, šta je ono što je svakako vredno napomenuti, a izdešavalo se u proteklih 365 dana? Dakle, da li ste ispunili neke svoje početne ciljeve, ambicije kojih je bilo? Ili više od toga? Pa više od toga. Mi smo imali za cilj da napravimo jedno umetničko veče u okviru Noći muzeja. A ispunili smo 300% više. Ne može se meri brojkama. Umetno se ne meri u ciframa, to je statistika. Jako puno mladih ljudi smo ugostili. Meni se pridružilo jako puno mladih ljudi koji rade sa mnom na ovim programima. I ja sam im jako zahvalan, jer jezda oni kažu da sam ja sve to pokrenuo. Jesam. Pokrenu, ali zajedno sa njima realizujem. I to su mlad tim, fenomenalan tim i još ima ljudi koji su zainteresovani, koje ćemo da priključimo u narednim projektima. Tako da to je ono što smo želi, da podstaknemo mlade na aktivizam u sferi kulture, u svetu kulture. I izgleda smo i uspeli u tom, jer javljaju nam se volonteri, javljaju nam se ljudi koji žele na neki način, na bilo koji način da doprinesu. E sad mi ne želimo da oni na bilo koji način doprinesu. Mi želimo da oni doprinesu na kvalitetan način. Nećemo im dati, izvolite, stojite, delite letke. Mi ih nešto pomoći, znači neće ni stajati. Oni će da uzmu aktivno učešće u realizaciji programa. Naravno, od sledećeg Urlika. Mladi ljudi su u Urliku pronašli jednu bazu gde mogu da osjećaju svakako sigurnost kada je u pitanju obelodanjivanje njihovih nekih dela. Dakle, prvi put imamo mlade ljude koji nikada nisu nigde prikazivali svoje radove, bilo da je u pitanju slikanje ili pisanje, da, a da to učine na jednom od Urlika. Da, tako je. Mi dajemo njima šansu. Dajemo 100% i 200% naših mogućnosti da ih promovišemo. Promovišemo ih putem medija, promovišemo ih na društvenim stranicama, a ono što je najnovije, promovišemo ih i na našoj web stranici koju smo nedavno objavili, to je www.urlik.org, gde još je u izradi, ali ćemo predstaviti sve manifestacije do sada i sve učesnike i čime se oni bave. To je još jedan bit promocije. Pravimo i video zapise koje objavljamo na YouTube-u, tako da oni mogu i taj materijal da koriste kao svoj promotivni materijal za neke dalje projekte, za dalje učešće u nekim drugim manifestacijama. No, da se usredsedimo na ovih 8 dana koji nas očekuju u narednom periodu, dakle petak 12. juna u 20.30 otvaranje same manifestacije. Dakle, gde izabrali ste i neko novo mesto gde ćete se predstaviti? Izabrali smo novo mesto, to je Klein House, Social Bar i Art Gallery. To je prostor koji će da bude stecište umetnika. Ona će raditi i kao kafe, ali prvenstveno je da se održavaju izložbe, da se održavaju razne kulturne manifestacije. To se nalazi u Subotici, u Strossmayerovoj 9, jedan izuzetan prostor koji drže izuzetni ljudi. To moram da kažem. U petak 12. je otvaranje i na otvaranju ćemo imati
tu čast da otvorimo izložbu Sanje Orlović, fotografkinje, izuzetne umetnice, koja je dala nama tu čast da prvi put izložimo njene fotografije u Subotici. Ona je fotograf koji se bavi samo umetničkom fotografijom i zato je to za nas posebno vredno. Imat ćemo naravno i izložene radove Danila Cekvickog, kolaže. Na otvaranju će svirati akustični duo Laki i Skinfi. I sad, jako je puno učesnika da sve nabrajam. Može da se vidi na sajtu, na Facebooku. Nadam se da će biti u štampanom obliku u nekim gradskim novinama. Ali, zaista imamo izuzetne mlade ljude, a ovog puta, kao što sam rekao, i puno kvalitetnih ljudi van našeg grada, van naše opštine. Ono što ste vi također utvrdili sa ovim rasporedom, šta ćemo to sve imati priliku i čemu da prisustvujemo, jeste i ta kafa sa umetnikom. Šta ona to znači? I koji će to biti umetnik? Dakle, kako ste to podelili? Očekivao sam ovo pitanje i pokušao sam sebi da dam odgovor na to. Ali vrlo jednostavno. Znači, to neće biti kafa sa umetnikom da sedi umetnik, sedi moderator i onda sluša publika šta umetnik ima da kaže. Ne, to će doći umetnik, sedeće, piće kafu i ko želi da priča sa njim, ko želi da porazgovara na temu fotografije, umetnosti, čega god, umetnik je tamo. Od 18.30 do 19.30, svaki dan, u tokom trajanja manifestacije. To je nešto novo. Zašto? Zato što umetnici nisu nedodirljivi. I oni su obični, normalni ljudi koji žive u svojem svetu, ne bi bili inače umetnici, ali oni su tu sad na dohvat ruke. Dođite, razgovarajte sa umetnikom. S kojim umetnikom? E, to zavisi. Zavisi od toga ko bude slobodan. Aha, znači to će se znati dan unapred barem. Da, Sanja Orlović, ona će biti, sigurno. Zašto kažem zavisi od njih, od njihova slobodnog vremena? Od umetnosti se danas ne živi, svi oni su zaposleni ili studiraju i teško da se napravi baš toliki okvir da jedan umetnik bude svaki dan. Ali će biti te prilike da porazgovaraju sa njima. Biće tu i umetničko veče, pa nastupit će i konačno dramska scena Urlik, je li tako? Tako je, oni spremaju jedan dramski prikaz, znači to ono o čemu su pričali, obradili su delo jedne mlade umetnice, Aleksandre Belančić. I sada će samo Aleksandra moći da vide kako to drugi mladi ljude vide njeno delo. I to je jedno fenomenalno iskustvo i pozivam sve ljude zaista da dođu. Mogu eventualno da pročitam ukratko program za narednih 8 dana. Znači, petak 12. juna otvaranje, subota 13. kafa s umetnikom, umetničko veče, gde će se pojaviti kako mladi pesnici, pisci, pušat ćemo kratke filmove, to veče neće biti muzike, to je malo drugačije, imat ćemo tu jednu predstavu. U nedelju imamo kafu sa umetnikom i projekciju kratkih filmova. Izuzetni ljudi su, sad ja kažem, danas koristim sve vreme izuzetni, ali meni je zaista drago da ovog puta nismo odbili nikoga. Da nismo mogli da odbijemo nikoga, zato što se samo kvalitetni ljudi javili. U ponedeljak ćemo imati samo kafu sa umetnikom, inače u tom periodu će moći da se vide izloženi radovi, znači do 18.30 do 19.30, ko želi u tom periodu može da vidi izložene radove. Utorak 16. jun, isto kafa sa umetnikom i promocija e-zbornika slikanja rečima. To je onaj zbornik koji smo raspisali poziv tokom Urlikovne sedmice, to je pre Urlikovne sedmice, Špar korak ostalo da se on objavi u formatu i to će biti druženje pesnika. Neće biti klasično pesničko veče gde će svako da ustaje, da čita poeziju. Naravno, kogod želi, mikrofon će biti tamo. Ali će biti više druženje da se ljudi međusobno upoznaju. Sreda, jeli, skoro prazan dan, imamo kafu sa umetnikom. Četvrtak, nakon kafe sa umetnikom, imamo sastanak književnog kluba. Da ljudi mogu da dođu, da vide kako izgleda taj književni klub, šta oni rade na tom književnom klubu. Ali postoji jedan uslov, treba pročitati knjigu. A ono što se čita ovog puta je Buka i bes Viljema Foknera. I petak opet umetničko veče, zatvaramo osmodnevnu manifestaciju. Tu će biti poezije, proze, performansa. Biće jedan izuzetan performans Miodraga Kovačevića i muzika Orea iz Novog Sada i
Off Ground iz Subotice. Orea je akustični dvojac, a Off Ground je Norbert Pinter sa svojim prijateljima, akustika, bit će i kontrabasa, bit će svega i to je možda i najljepši način da se zatvori ova manifestacija. Pravo veče za uživanje, a gde ćeš lepše kada neko kaže da je ulaznica na jednu od večeri čitanje knjige? Da, dakle, zaista ste stavili umjetnost ispred forme i gledate da što više mladih ljudi učestvuju u nekim umjetničkim prikazima. Koliko je to bilo težak zalogaj u početku za tebe i za ljude koji rade zajedno sa tobom na projektu Urlik, a koliko je sada to deluje lako? Dakle, zaista imate i podršku kvalitetnih ljudi, te Kancelarija za mlade, da. Vinarija Brinza. U početku je bilo teško. Prvo veče je bilo na poziv. Znači, prvi Urlik je bio na poziv, ja sam pozvao prijatelje da učestvuju, umetnici su, pa izvolite. Drugo veče se prijavilo par ljudi. Sada više nemam potrebu, iako i zovem ljudi, ja zaista zovem ljudi, ali nemam potrebu zašto se prijavi dovoljan broj ljudi da učestvuje. Sad je mnogo lakše. Napravili smo dobar koncept, ljudima se sviđa, ljudi se javljaju. Radimo sa mladima, zato imamo podršku grada Subotice kroz programe Kancelarije za mlade. Spomenula si Vinariju Brinza. Moramo da počestimo nekako ljude. Kad dođete da vas počestimo. Mi nemamo sredstva. Nismo dobili na konkursima. Još smo neformalna grupa, pa ne možemo. Oni su izašli susret da svako dobije po čašu vina. Tu ste vi kao medijski sponzori. Tu su i drugi mediji koji će nas podržati. Tu je festival Omladina. To je udruženje za afirmaciju mladih talenata koja će nam pomoći tako što će nam dati ozvučenje. To je fanzin Librarion. To sve ljudi koji su uvidjeli da je to dobro što mi radimo, a samim tim mi dobijemo feedback da je to zaista dobro kad nas oni podržavaju. Evo, Dejana iz Kancelarije za mlade je rekla da 80% mladih ljudi u jednoj anketi je reklo da najviše svog slobodnog vremena provede kraj računara, uz internet, na nekoj od socijalnih mreža. Mi danas imamo situaciju da mladi zaista imaju širok dijapazon onog gde mogu da idu. Imali smo sada nedavno završen festival Omladina i vi ste imali jedan svoj segment tamo. Imamo sada ovaj Urlik 8. Dakle, da li možemo da kažemo da postoji mladi koji zaista uživaju u životu u pravom smislu ove reči i bave se umetnošću? 80% to je statistika. To je uzet uzorak i zaista verujem da je tako, ali onda je ovi ljudi koji dolaze na ove manifestacije, to je tih 20%. To jest oni koji 80% provode van kuće, a 20% vremena za računaru. I postoje takvi mladi ljudi, mogli smo da bi imati na festivalu Omladina koji imao višednevni, to je mesečni program, bio malo te stalno neka dešavanja. Imamo sad Urlik, te se nadamo da će biti isto tako veliki odziv kao na prethodnim manifestacijama. I verujem da dolazi do zasićenja polako i tim društvenim mrežama i računarima, da ljudi žele malo da izađu van kuće. Možda sam ja idealista, ali Nadam se da će biti tako. Dakle, to je ono što nas očekuje 12. do 19. juna. Vi ćete na ovoj televiziji, u ovoj emisiji imati priliku da svakodnevno budete obavešteni šta će te to narednog dana imati prilike u čemu da uživate. Dakle, koji će to umetnici biti u Kleinu, je li tako, u Kleinhaus. Dakle, još mnogo, mnogo detalja vezanih baš za Urlik 8. Onda odlazite kao neformalno udruženje na jedan kratak odmor, je li tako? I kada vas ponovo vidimo na delu? Početkom augusta, tačnije za Dan mladih, spremamo nešto novo. Nešto malo drugačije. O tome svakako tom prilikom. Naravno. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala vam na pozivu.